Pravo na pravdu. Projekat Pravo na pravdu koji finansira Ministarstvo kulture. Ko vlada pravom u Pirotskom okrugu? Gde nestaje pravo? Od tužbe do sudskog izvršitelja. Medijacija. Ko su žrtve porodičnog prava? Dugo putovanje do pravde. Pravo na pravdu, projekat koji finansira Ministarstvo kulture. Serijal koji vas neće ostaviti ravnodušnim. Ja sam gledao tu, baš sam volio da vidim neku našu Piroćanku, ali nema. Zorana Mihajlović je prva, a Zagorka Dolovac, vaša šefica glavna, je na šestoj visokoj poziciji, inače ona je glavni tužilac u Srbiji. I kažu da sad ovaj grom i Kosmajca, ovo sve ona radi. Apropo toga, ja bih rekao da ovo pokazuje da se bavite teškim poslom koji je cenjen. I vama kao dami to je mirno pretpostavljeno. Pa što se tiče posla kao posla, i jeste da je težak i veoma težak i odgovor. A sada koliko je cenjen, ne bih baš rekla da je cenjen u granicama i merama onako kako treba da bude cenjen i kako je cenjen u ostalim državama. A po toj skali moći mislim da bi državni tužilac trebao da bude na prvom mestu. Baš po pravdi. Po pravdi, jeste. Tako je. Evo, vi sad naslanjate se na našu radnu temu, a to je, mi pokušamo da govorimo o pravu na pravdi i u tom smislu, evo, svi glasamo da Zagorka Dolovac promeni mesto sa Zoranom Mihajlović. Baš tako. Zašto bi političarka bila najmoćnija žena? Onaj ko štiti pravo i pravdu. Počeli smo sa dobar dan. Uf, Jasmina je već i ovde. I sa najmoćnim ženama Srbije. Tako, molim, ja poštujem žene i ja tu. Ja samo da dodam malo, pro prošle emisije sam izostavila da kažem. Žene su uglavnom predsednice advokatskih komora u Srbiji. Tako imamo, znači, ženu predsednicu advokatske komore Niša, Požarevca, Zaječara, ne mogu sve da se setim, Čačak sam zaboravila, i predsednica advokatske komore Čačka, Jasmina Milutinović, ona je šef tima za pregovaranje sa Ministarstvom pravde u pogledu naših zahteva zbog obustave rada. Miljana, vi ja se znamo dugo, ja sad kao suvetni muškarac moram da se pitam da li je moguće malo pre četiri dame, sada dve dame, Milica Petković, viša tužilaštvo, Aldepina Zlatković, osnovna tužilaštvo. Aldepina. Albertina. Ja sam joj kom, znači Albertina Zlatković. Čemu je tajna da vi žene držite pravdu u rukama? To sakriveno u nekoj vašoj pritajenoj želji da imate moć, ili ste sposobni od nas muškaraca, pravednije? Prema to, koliko u osnovnom tužilaštvu radi ljudi, počinjemo od toga? U osnovnom tužilaštvu trenutno rade, znači vršilac funkcije osnovnog javnog tužioca Albertina Zlatković i nas četvoro zamenika tužioca. Imamo državne službenike i nameštenike. Tu su, mislim da ih ima svega, sad, koliko su, tri ili četiri. Dva zapisničara. Dobro, ja govorim o tužiocima. Da, o tužiocima. O nosiocima posla. O nosiocima funkcije, da. Da. A kako situacija u višem tužilaštvu? S obzirom da ste vi ovde i za pričat ćete jednom i drugom. Da, u višem tužilaštvu su pored višeg tužioca, Milice Petković, još tri zamenika. Jedan zamenik je otišao u septembru u penziju, tako da su ostali troje njih. Odmah ću da vas pitam, a to će posle toga Glas naroda da proceni, a to je, bile su različite reorganizacije pravosuđa, mreže, hvalili smo se, jedni dođu na vlast, reorganizuju, drugi dođu, treći, da vas pomeraju kao šahovske figure. Kakva je situacija što se broja tiče u odnosu na neke druge, ili koliko je potrebno s obzirom na predmete da vas ima ovdje? Ne bih mogla da pravim poređenje sa drugim tužilaštvom. Pored višeg tužioca, sistematizovana su još četiri zamenička mesta. Jedno je samo nepopunjeno zbog odlaska kolega u penziju koji je otišao sada u septembru mesecu, kao što sam već rekla. Inače, kada je ovo govoreno da će istraga da se uvede, to je bilo prošle godine, i mediji i svi, mislim, rukovodstvo, počevši i od zakonodavne izvršne vlasti, svi su oni govorili da će da se, znači, osposobi i kadrovski i tehnički i uslovno, da postoji uslovi, znači, da se stvore, da može da se nesmetano radi tužilačka istraga. Međutim, to sam i prošlog puta govorila, niko ništa nije preduzeo.
Nama su bukvalno samo zakoni, novi zakoni o krivičnom postupku podeljeni krajem septembra i rečeno, evo, to vam je to i sada radite. Niti smo imali prostora, nas tri zamenika smo sedeli u jednoj prostoriji sa jednim zapisničarem. Nismo imali gde da saslušavamo stranke. To isto i sa višim tužilaštvom se dešavalo. Znači, više i osnovno tužilaštvo sa početkom istrage, kada smo dobili istragu, na raspolaganju smo imali 4 kancelarije. U svakoj kancelariji su sedeli po troje na... Zatrpani predmetima znači šta? Po glavi tužioca, odnosno zamenika? Pa to znači da smo svi od vraćenih predmeta dobili po 80, a da smo u toku godine primili, već bili, pa to je oktobar mesec, otprilike 700, već smo imali u radu svi zajedno, znači oko 1500 predmeta. I plus ovih koji su vraćeni 400, znači preko 2000 predmeta smo imali sa 30. Pa podeljeno 4. Na 4, odnosno 5. Pa eto, da, oko možda, 400, oko 500. Ne, 500, oko 600 predmeta smo imali u radu. Znači sa prvim 10. Osnovno tužilaštvo. Osnovno tužilaštvo. Više? Što se tiče višeg tužilaštva, sad tu ne bih mogla precizno da kažem. Ja ne raspolažem podacima, okay. Ali oni, znate kako, oni zbog svoje nadležnosti imaju manji broj predmeta u radu, ali su, da kažem, složeni na neki način, s obzirom da su, tu su uglavnom sve one zloupotrebe službenih položaja i zloupotrebe odgovornih lica, postupci koji dugo i veće, u stvari, zbog zapređenosti kazne i je njihova nadležnost, složeni su predmeti gde su obavezna veštačenja koja nekad traju po godinu i više zbog toga i što ne. Istražni sudija je radio samo istragu, isključivo je bio fokusiran na istragu, tako da su tužioci zaista bili rastrećeni i zaista se brže stizalo do pravde. U pravu je Miljana, tužioci su prenatrpani predmetima, mi to advokati i tekako dobro znamo. E sad, to što se sporo radi u tužilaštvu, što sporo preme dolazi do suda, optuženje sporo ide do suda, to jedino može da odgovara okrivljenom. Nikome drugome ne odgovara, ne odgovara ni nama advokatima, kažemo odgovara okrivljenom, s druge strane oštećenom naravno da ne odgovara. Ima tu dosta imovinskih delikata gde se javljaju ljudi kao oštećeni, provalne krađe, razbojništva, znači to su krivična dela takve vrste. I sad oštećeni čeka, u većini slučajeva čeka da okrivljeni bude osuđen, da dobije tu osuđujuću presudu, pa posle tek da tuži u parnici za naknadu štete. I zaista je dugačak put do pravde. Ali ja opet kažem, nisu krivi tužioci, krivi su zakoni. Kriva je država što donosi takve loše zakone. Dobro, kad kažemo krivi, ali ovako na nečemu ali... možemo da štedimo, izvinite, na nečemu ne možemo štedimo. Ne možemo štedimo na lekarima, da. Ne možemo štedimo na prosvetarima, ne možemo pa, znate, da štedimo na vama. Ovdje je greška sada učinjena što je, na primjer, pravosuđe, odnosno sudi i tužioci, normalni prateće osoblje, upoređeno se sa javnim preduzećima. Mislim što je nepojmljivo. Da. Tužilaštvo, ja gledam sad tužilaštvo kao tamo gde radim, od 2009. Niko nije primljen. Znači, niko. Upražnjena radna mesta nisu popunjena. Jer pišete i vi, svi pišu doktori, svi pišu. Tražimo non stop da se popune ta radna mesta, jer stvarno više sa ovolikim brojem ljudi ne može da se radi. To se zdravstveno, znači, prenosi da su svi se osećaju jako, jako loše. A što opet ima posledicu, upravo ono što je Jasmina rekla, da se do pravde vrlo sporo ide da. I stiže. Samo ovo recite, ja sam zainteresovan da se stigne do pravde. Ja sad gledam u tužioca i kažem, gledaj, ovaj neće da radi. Gledaj, ovaj sakriva, gledaj, ovaj ga štiti. Narod priča, aha, za ove neće, za ove neće, za ove... E sad, ne treba samo osumnjičeni da dođe, tu treba i svedoci da budu saslušani. Državu ne interesuje da li taj čovek koji živi zaista skromno, siromašno u tom zabačenom selu ima novaca da dođe da svedoči, jednostavno da li ima novaca da dođe da svedoči. I to i tekako poskupljuje postupak. U takvim slučajevima kada su ničeni ne dolazi. Onda Miljana isto zna koliko i ja o tome. Znači, tu se preduzima mera privođenja, sve to poskupljuje postupak. Privode se osumnjičeni, privode se svedoci i zato i postupak tako dugo traje.
jednostavno ljudi kažu, prime poziv, majde, u pitanju su uglavnom stari ljudi u tim selima. Da ja dolazim iz tamo neke Tamljanice ili iz Zavidinca, sela koje su zaista udaljena. Greška je napravljena što nije, što su ukinuti sudovi u Babušnici, sudske jedinice u Beloj Palanci. Da, ali kad je bio je prvo sud u Babušnici, pa je posle bila sudska jedinica, e sad nema ni sudske jedinice, niti u Babušnici, niti u Palanci, nego je sve skoncentrisano u Pirotskom sudu. Povećan obim poslova, a broj ljudi... Tužilaštvo postupalo samo pred osnovnim sudom u Pirotu i u Dimitrovgradu. A sada imamo, dogodilo se to da se ukida tužilaštvo u Babušnici, Bela Palanka je i pripojena je, znači, tužilaštvu u Pirotu. Svi predmeti su iz Babušnice došli u Pirot, iz Bele Palanke isto su došli u Pirot i iz Dimitrovgrada. Sada nova mreža, to je prošlo od kraja, prošlo od sredine ove godine, znači i Dimitrovgrad je dobio osnovni sud, tako da sada osnovno tužilaštvo u Pirotu postupa i pred osnovnim sudom u Nišu. U Dimitrovgradu. Znači sve pokrivate. Sve mi pokrio, znači ceo okrug Pirot. E sad, moram da vas pitam direktno, prosto pitam sugestivno, koliko ovakva situacija utiče na kvalitet rada? Na zdravlje, vi ste malo pre zdravlje pomenuli. Pa da, mislim, to je i osnovno. Ako nema zdravlja, ne možeš ni da radiš. Ako čovjek nije smiren, ako nema koncentracija... Ako nisi zadovoljan, da. Ako nemaš nikakvih uslova, ti ne možeš ni da radiš. Mislim, to je osnovno. Što se tiče kvaliteta, šta da vam kažem, kad nas je četvoro, eto, taj neko ko ode... Taj put sad optužiti ili ne, stižu krivične prijave, policija radi svoje, ljudi pišu krivične prijave, policija završi posao, pošeljava, to je put i način. Ajde, kako je put i način? Odakle polazi od prijave? Put i način prolazi od prijave, da. Prijave znači, mogu da pošelju? Znači, građani oštećeni ili bilo ko prijavu podnosi, državne... može da podnese policiji, znači. Dobro. A može direktno da dođe na zapisniku da podnese prijavu u osnovnom tužilaštvu. Mislim, naša je obaveza znači, da svaku prijavu uzmemo na zapisnik, a posle da razmatramo osnovanost te prijave. Mislim. Tako da, znači, i pred policijom, a može i stranka sama da napiše prijavu da. I da je preda pisarnici u osnovnom tužilaštvu. Da. Iza toga, znači, svaka prijava se zavodi određeni upisnik, i deli nosiocima funkcija. Podeli se po broju, svako od nas ima svoje brojeve i tako se i dela i predmeti. Je li naviđeno ili da. Se zna kome šta padne? Ne, to upisničar radi, on znači kako primi prijavu, tako je pređe. Vi ste podatom, trojka, dobila dvojka, vi dobijate sledeći prijav, je vaš. Tako da. E sad, vi dobijate da procenite faktički, vi imate one Terazije da. Na kojima sada uglavnom, procenjujete, znači, optužite tako, ili ne. Ja, tu smo imali, na primjer, kroz anonimnu priju falsifikovanje diploma koja su prijavljena anonimno, što se kasnije u postupku, da, što smo kasnije u postupku utvrdili da je stvarno falsifikovan način plaćanja, da je upotrebljeno raspoređen čovjek na određeno radno mesto koje normalno nije zaslužio, gde je završio, mislim, ta se provera konkretno vrši detaljno, tako da je utvrdio i nesporno i odgovarao i krivično i osuđen na efektivnu kaznu zatvore. A ko prosleđuje, dobro, to se zna po krivici, sad će smije to da, ko prosleđuje da li ide osnovnom ili višem tužilaštvu? Po iznosu novca, po težini dela? Da, po zaprećenosti kazni i težini dela. Da, to i, a gde to ide? U pisarnicu prvo, pa oni to... Ne, to se zna, mislim, to i policija, mislim, je vrsna i zna. Jasmina, da ovo prokomentarišem, pa idem na sledeće pitanje. Zašto je više tužilaštvo nadležno, zašto je osnovno? Da. Kažem, kad smo kod tih anonimnih prijava, naravno pravo je svakog pojedinca da podnese anonimnu prijavu, ali ja sam više za onu drugu soluciju. Da se podnese prijava, krivična prijava protiv tačno određenog lica, znači imenom i prezimenom da se kaže. Ako nešto ne valja u ovom društvu i ako neko treba da se sankcioniše, treba odmah u startu da se zna protiv koga se podnosi ta krivična prijava. I ko podnosi? Ono će usajde. I to je neki razlog što se ne potpisuje. Ili zabrinuti radnici, ili ovo, ili ono, tako da, mislim, uglavnom su lični razlozi što se ne potpisuje. A i neki strah za dok sankcije. Ali time se problem ne rešava? Ne rešava, ne. Ja se opet vraćam, jeste da se ne rešava, ne rešava se samo time što nije potpisano, znači neko nema petljivo se potpiše. Ali što se tiče tužilaštva, ja opet se vraćam to da se svaka anonimna prijava proveri. Dobro, u tome se nije proveri. Vi imate obaveze. Mada mi odmah vidi, znači, kod nas je, nažalost, moram da kažem da se
sve službe, druge službe, vrste inspekcije, da vrlo slabo rade, ljudi su vrlo nezadovoljni i onda pišu, malte ne, nama dostavljaju da kao prijave nekakve protiv tog i tog. Normalno mi to prosleđujemo. Protiv službenih lica? Ne protiv službenih lica, nego primećujem da se tu radi to i to. U stvari, ono što je u nadležnosti određenih inspekcija, oni, vama. Oni nama prosleđuju. Jer po njihovim zahtjevima se ne postupa. Od strane nadležnih inspekcija. Aha. Pa onda sve to što, znači, nisu zadovoljni radom inspekcija, onda u vidu neke prijave. Šta dominira privreda, ne znam, druge stvari, rasturanje droge, krađe. U osnovnom tužilaštvu dominiraju imovinska krivična dela. Da. I zloupotrebe službenih položaja. Šta pod imovinskim krivičnim delima podrazumijevate? Pa krađe, teške krađe, mislim, to je. Znači, to je prilike. I odmah mi recite, jer u porastu, u smanjenju, šta vas tu... Prevara ima dosta. Prevara ima, da. Prevare sada su ove preko... Šumske krađe kupovine, su česte. Preko kupovine, preko interneta, mislim, to je. Zdrpani smo time. Te I to ima? Da, u vidu prevara ide sve to. Ne, ovo govorimo i zbog toga da narod čuje da eventualno ne naseda na neke stvari. Budu oprezni. Da. Vrlo treba da budu oprezni, te kupovine su vrlo rizične i baš imamo dosta prijava oko tih kupovina preko interneta. U kojoj meri vam internet tehnologija, ajde generalno pitam, u kojoj utiče na povećava, jer sad ljudi preko Facebooka mogu da razbiju čovjek, da mu... Ali to je sam čovjek kriv. Dobre, jer taj... Jer pruža mislim, podatke o sebi koji ne... Vređava. Nema pravo niko nikoga da vređa, znači on naravno da podleže krivičnoj odgovornosti. Kvalifikujete to i kako vi nalazite takve ljude, kako ih policija nalazi, ali postoji način, tehnologija je sad usavršena. Tu postoji visokotehnološki kriminal koji treba da bude zadužen tim i da otkriva. Mislim, sad koliko, znate kako ide to po šifre, lozike... Ne, tražimo od vas da malo smirimo neke koji luduju na tome. Pa, mislim... Ajde, sad ja više mogu ovako... Neko odgovaraju, jeste pisali? Ne, nismo konkretno imali u Pirotu niko. Nismo imali, imali smo samo, znači, prijave što se tiče ove kupovine online preko interneta. A ove uvrede preko interneta? Ne. Žena... Bilo je slučaj u drugim gradovima, u drugim gradovima je bilo slučaj, znači, da? Ne mogu sada da se setim tačno primjeri, ne mogu da se izjasnimo u kom gradu, ali bilo je u štampi o tome. Znači, direktna uvreda preko društvenih mreža, direktna pretnja. Tako je. Naravno da to podleže krivičnoj odgovornosti i to se procesuira. U Pirotu nije bio takav slučaj. A to će jednog dana biti krivično delo kada se usavrši tehnologija. Da, jeste. I sad postoji kao. Sada pretnju upućene mobilnim telefonom. Znači, pretnje koje se upućuju putem poruka, izuzimaju se iz mobilnog telefona, to radi policija, tako da sutra služi u toku govori o krivičnom delu nasilja u porodici. I mnogo smo, ja sam, mislim, išla na dosta seminara. Znači, tamo se napravi neki okrugli sto ili počeš od policije, centra za socijalni rad, tužilaštva i suda. Sada kada se to priča kao priča, mislim, to je, zvuči tako kako zvuči i to bi trebalo tako da funkcioniše u jednom uređenom sistemu. Ali kod nas je osnovni problem, ja da kažem, mi smo na začelju, tužilaštvo i sud. Kod nas dolazi stranka kao žrtva. Ne, pošto se pojavljaju muškarci i žene, neću zvaću ih žrtve. Da, dobro. Prijavljaju, znači, neki događaj policiji. I kod policije kad ode ona, žrtva nije raščistila sa tim, da li hoće da nasilnika prijavi ili ne. Pa se koleba, pa neće medicinsku dokumentaciju, pa neće ovo, pa neće hoće, samo ide sa nekim upozorenjem. Mislim da se dosta, pošto smo mi dežurni, upravo imamo određen broj dana dežurstva, pa sve što se dešava u okrugu Pirot, obavestavaju nas oko 24 sata, znači. Mm. Tako da smo sa svakom prijavom upoznati to što se prijavi policiji. Ta institucija dosta zloupotrebljava. Mislim, danas je došlo da se policija opterećuje da na neki način da se to reguliša, normalno, ako ne može da je bračna zajednica, da se razvede kao što se svuda radi, a ne da se odmah podnose prijave za nasilje u porodici. I upravo da se vrati sad na ono. Kada dođe žrtva kod nas, uglavnom su žene, to su žene koje su ekonomski zavisne, koje žive u zajedničkom domaćinstvu, znači sa svekrom, svekrvom, mislim, nemaju nikakvih prihoda da bi samostalno živele. I dolazi do situacije, pošto su one spadaju
u privilegovane svedoke, naša je obaveza prilikom istražnih radnji da ih upozorimo na to da spadaju u red privilegovanih svedoka, a to znači da se može da koristi pravom da ne svedoči upravo protiv nasilnika. U gro slučajeva mi imamo to da one koriste to pravo. I onda u trenutku kad se vrši nasilje nad žrtvom, u gro slučajeva ne postoji svedok događaja. I onda? I onda taj predmet, mi nemamo dokaza i onda odbacujemo prijavu. On je tuče i dalje. On je i dalje tuče. Postoji samo razlika. Kad se odradi, na primjer, medicinska dokumentacija kad postoji. Dobro, da. I kad žrtva neće da svedoči, mi imamo bar medicinsku dokumentaciju koja potvrđuje upravo događaj koji se desi. Kako reagujete na to? Vaša žena ovaj rekao, idi, povlači to tamo, inače ću te... A znate kako, upravo se ja vraćam na ovo. Ako ona neće da svedoči u postupku, mi nemamo dokaza. Tako da, mi prijavu, ako nemamo i odgovarajuću medicinsku dokumentaciju, odnosno krim tehničku dokumentaciju koja ide uz takve prijave, ovo, mi nemamo nikakvog dokaza da bi optužili nekoga, sutra će takva optužba da padne na sudu. Da. Jer i sud nema dokaza na osnovu čega će da osudi nasilnika, odnosno okrivljenog u tom slučaju. Dobro, ajmo na ona teža dela o kojima se mnogo ne priča, koja su gore kod višeg tužilaštva. Kako je situacija kod nas kad je u pitanju ta korupcija koja se priča, potom taj privredni kriminal? Zloupotrebe službe. Tu su zloupotrebe službenog položaja i odgovornih lica koje, znači, zbog visine pribavljene koristi ili štete... Šta je u porastu, šta nije u porastu, šta rešavate, šta teško rešavate? Pa, hajde počnemo od tih zloupotreba, pošto su, mislim, to su dosta obimni predmeti koji zahtevaju istragu, uglavnom su, za sve te predmete se vodi istraga, ima dosta svedoka koji moraju da se saslušaju i iza toga ide finansijsko veštačenje. Najbrže na način na koji može da se radi, ali uzmite sada tu sve obavezna odbrana zbog štrajka advokata, ako se sad u 3 mjeseca imaju velikih problema, tako da je tu nešto zastoj, a ona, mislim da su, koliko su u njihove mogućnosti da se to radi na adekvatno najbrži način koji može da se odradi. Imajući u vidu da imate dosta tu i svedoka sa strane, upravo ono što je Jasmina govorila, dođe, ne dođe, pa idu naredbe za privođenje, pa ti mehanizmi koji su predviđeni zakonom da mora da se obezbedi prisustvo stranika. Naravno, prigovara na neke predmete koji su kao poznati, pa kao ide sporo. Nemojte opet da bacite krivicu na štrajk, na advokata, na štrajk advokata. Ne, nije ovde, uopšte nije upitano. Da su 3 mjeseca, ima nešto što je preduga. 3 mjeseca nama je najteže, nama je najteže, ali... Znači, sud i tužilaštvo našli su način kako da se odredi pritvor. Isključivo sud na predlog tužilca ili po službenoj dužnosti odlučuje i o određivanju pritvora i o ukidanju pritvora. Znači, pored pritvora postoje i druge mere. Postoje i druge mere. Advokati ne utiču na pritvor, niti na određivanje. Samo se konstatuje na zapisniku izjava stranke da hoće i mora da se odloži sa slušanjem. Miljana, pitam vas, iskreno znam da ste veoma iskreni i otvoreni, a vi ćete tu da dolijete malo. A to je, da li se plašite pritiska političara koji su jaki? Na nekim konferencijama za novinare su vas prozivali, vi ste brže bolje odmah objavili neke odgovore i tako dalje. Što se tiče političara, mislim da... ta reč plašiti, mislim, vrlo je... Da li ja sam namerno baš tako pitao? Mislim, da... Da li postoji pritisak? Pritisak političara ne postoji. Konkretno uzimam naše tužilaštvo, da niko od nas... Vi sa indignacijom to odbijete? Da. Nijedan od političara nije došao u tužilaštvo da kaže evo to će to, to i to da odradite. A preko vaše kuma, tetke, strine, babe, dede? Znate... Ali vodite računa kakve ćete odluke da donosite u određenoj meri. Vidite kako. Svuda se... Znači, postupak mora da se sprovede. Ne, postupak mora da se sprovede. Mora da se sprovede postupak, ali opet... Tako da, na kraj krajeva... E, sad je to... Znate, uvijek u... Da kažem, u postupku... Ako hoće... Vršiva je, znači, analiza, istraživanje profesionalnog integriteta javnih tužilaca i sudija. To je jako važno. To je... Sakriva si odgovor na ovo, optužiti ili ne? Pa ću da vam pročitam zaključak, mislim, i to je odgovor na vaše pitanje koje ste mi postavili. Ali ne kao, znači, opet se izuzimam, ne uticaj
političara, znači kao političara na nas tužioce, odnosno sudije, već izvršne vlasti na zakonodavnu vlast, što je vrlo bitno, mislim, razgraničiti. Kaže, proces pravosudne tranzicije, posebno u periodu između 2008. i 2010. godine, obeležen je urušavanjem pravosuđa kao institucije i kršenjem prava sudije i tužioca u procesu opšteg reizbora. Takvom odnosu prema pravosuđu, ali i sudijama i tužiocima, doprinesu i same sudije i javni tužioci kao članovi Vrhovnog saveta pravosuđa i Državnog veća tužilaca. Očito da su u polju pravosuđa izvršna i zakonodavna vlast u liku Ministarstva pravde, Narodne skupštine Srbije i Odbora za pravosuđa akteri sa najviše moći. Takav položaj im omogućava da kontrolišu. Tužilaca smatra da pravosuđe nije dovoljno jako da kontroliše izvršnu vlast i pozove na odgovornost za svoje postupke ukoliko je potrebno. Znate, ovi Francuzi iz Evropske unije, Jasmina, vama u prilog, ovaj Francuz iz Evropske unije, kad je bio sad ovih dana oko poglavlja, i rekao je, rešite prvo, nećete otvoriti nijedno poglavlje dok ne rešite odnose sa advokatima i dok ne obezbijete da pravosuđe bude nezavisno. Ali ja bih samo prokomentarisala to što je Miljana malo prepročitala. 2009. godine, kada je gro sudija ostalo bez posla, kada nije izabran. Kasnije, kada su im vraćena prava, kada su oni ponovo postavljeni i imenovani za sudije, svi su oni od države naplatili štetu. Mi advokati definitivno... Ko je naplatio? Pa ja spadam u tu grupu neizabranih tužioca. Jeste uzeli nešto? Ne. Ko je naplatio? Niko ali je ja naplatio. Znam da i sad nimeno ima gro sudija koji su naplatili štetu od države. Niko nije naplatio osim jednog, ja koliko znam. Ima više, ne, ima više. Ima više, ali ja govorim... Ajde za kraj. Vi ste stigla prijava, advokat radi svoj posao, vi radite svoj posao. Ode kod suda. Ne. Mislim, sud je samostalan i odlučio svoje odluci na osnovu svih olakšavajućih, otežavajućih okolnosti i normalno dokaza koje ima u predmetu i donosi odluku kakvu donosi. E sad, tužilac ima pravo normalno da ulaže žalbu na takvu presudu i to postoje različiti. Kakva je sudbina? Ne, znate, presuda se napada iz, imate bitne povrede postupka, znači to je jedan od razloga, pa povrede primjena materijalnog prava, pa imate, znači, zbog kazne ili utvrđenog činjeničnog stanja, tako da su, znači, nekoliko razloga koji su utiču na to da se ulaže žalba. Inače, uglavnom se najviše... Uglavnom, u principu, pa ima, se završuje, ste zadovoljni ili pravdom... Vašom pravdom, vi ste tražili pravdu. Pa, znate kako, mislim, mi gledamo kad dođe da li se radi o povratnoj koji se ne radi i o težini krivičnog dela. I uglavnom se žalbe odnose na krivične sankcije koje su izrečene. I visinu. I uvek za tužioce blaga je kazna izrečena i onda se... Pa pogotovo kod povratnike, mislim, je nedopustivo da se ide ispod minimuma. Kaznu koju bi sudija trebao da izrekne. U stvari, mi je predlažemo u okviru zakonom propisane kazne. Miljana, ajde sad da napravim veštački sukob. A sad pa ima drugo što kažu. Kažu da su sudije i advokati povezani. I da onda vi ima i toga. To definitivno to nije. Ja rekao. To definitivno nije slučaj. Ja, to kaže narod. Ja to nisam to ja rekao. Narod ovi anonimni to pričaju. Ali ja opet kažem, u ovoj situaciji... To narod kaže, ima dobra poslovica, narodu se nikad ne može ugoditi. Da, kada, kada je sudijska funkcija, znači imamo jednu reformu, drugu reformu, sudija naravno mora da štiti sebe i da sačuva svoje parče hleba. Znači, to možda je nekada bilo ranije godine u ovoj situaciji. A kako ćete vi da sačuvate parče hleba ako tražite da se stigne do pravde tako što će neko dobiti zasluženu kaznu? Pravite logično jednu psihološku pauzu koja dosta govori. I to je, faktički dolazimo do kraja, do cilja, do rezimeja ove teme, optužiti ili ne. Da li sam u pravu što sam ovo uradio, da li sam bio pravedan. Znate kako... Sumnjičeni nikad prizna delo. E, tu se najlepše predmet rešava ili kad se primijeni institut odlaganja krivičnog dela. On možda prizna delo, jeste, ali ima određeni materijalni dokazi, možda i ranije. Ima dosta slučajeva kod instituta odlaganja krivičnog gonjenja.
To je takav institut, takav je predviđen. Tako je predviđen institut. Da. On mora da prizna, kao kod sporazuma o priznanju krivičnog dela. On tako mora je, da prizna da izvrši to krivično delo da bi uopšte mogao da dođe do zaključivanja i pregovaranja. A kakvo privilegiju imaju ovi zaštićeni svedoci? To nas još nije zaštićenog lide. Nije, ne, ali ima, ima status zaštićenog svedoka kod krivičnih dela nasilja u porodici, kad je žrtva porodičnog nasilja. Nismo imali. Maloletno de, i bilo je kod, bilo je u jednom krivičnom predmetu i ja sam zastupala, bila sam punomoćnik oštećene, maloletna devojčica, 13-14 godina, ne znam koliko je bila. I ima, znači, status zaštićenog svedoka i u tom slučaju ona se saslušava uopšte, kad su u pitanju maloletnici, javnost je isključena. To, da. Ali kad status zaštićenog svedoka znači da se ne saslušava svedok u prisustvu okrivljenog. Pa onda nešto drugo mislio, ne na tu vrstu zaštićenih maloletne oštećene. Ameriško specijalnog suda, nemamo to. Na tu vrstu da se prisustvovalo i otvaranju divnih prostorija suda, nažalost. Što je dobro. Što jeste dobro, mislim, u sudu su stvarno stvoreni uslovi da može na neki način, bez što se toga tiče, da se normalno radi, da se čovjek, bar kad uđe u prostoriju, zadovoljno osjeća. Što ja ne bih mogla za sebe, kao i za svoje kolege da kažem, kad uđem u tužilaštvo, da se osjećamo zadovoljno, mislim, prvo prostorno. A vi mislite da se sudije osjeća zadovoljno ako imaju lepe fotelje i dobre prostorije, a imaju hiljadu predmeta? Puno i toga znači, imamo i mi. A da ja imam prvo normalne uslove, znači da imam prostoriju koja zadovoljava osnovne uslove, da ja mogu tu normalno da radim, da sam tehnički opremljena i da imam prateće osoblje, da i pored toga jeste da imamo i sudije i mi ogroman broj predmeta. Ali mislim da smo mi sada tužioci u veoma težoj situaciji nego što su sudije. Jer imamo, oni sude, imaju dobiju predmet i rade to što rade. Tužilački posao je daleko složeniji sad. Počeš, ja sam objašnjavala, od da, prijave, pa preko istrage, pa imamo pravne lekove, pa imamo još mnoge druge postupke koje mi radimo. Imamo one predmete koje sud uopšte ne dobija, ono što sam prošli put rekla, što zavodimo neki posebni upisnik kojih imamo 1500. Sud je stvarno puni razumevanja, tako da sve to usklađujemo. Tu su i advokati, mislim, sa kojima isto imamo jako dobru saradnju. Jedino kažem, ranije mora da postovali stranke da bi pravda bila da brža i dostupnija građanima, mora da se popune nepopunjena radna mesta što se tiče zamenika i mislim analogno tome i broj sudija da se popuni, da se izvrši analiza, jedna ozbiljna analiza predmeta koje imamo u radu i da se na osnovu toga, znači, mora da odredi broj nosioca pravosudnih funkcija. I da vam dadu prostor. Jasmina? Tako je. Ja kažem, što se tiče te saradnje, jeste ona zadovoljavajuća. Ja bih samo i prateće osobe, znači, moramo da imamo državne službene, odnosno zapisničare. Bez zapisničara mi ne možemo da radimo. A vi nemate to? Mi imamo samo dva zapisničara na nas petor. Jasmina, minut jedan. Ja bih samo dodala, ta saradnja treba da bude malo bolja u delu kada tužioci pozivaju okrivljene, odnosno osumnjičene, u pogledu instituta, na primjer, odlaganje krivičnog gonjenja. Često puta osumnjičeni ne dođe kod advokata, ode direktno kod tužioca i ja bih samo zamolila Miljanu, pribegne se takvom institutu, što naravno ne treba da bude. Dragi moji gošće, drage dame, hvala vam lepo za ovaj razgovor. Ja mislim da smo sve ono što je značajno u ovoj oblasti rekli. Hvala vam za razgovor. Želim vam da dobijete nove prostore, dobijete još kolega, da nastavite da radite po pravdi Boga, kako se to kaže. Ovo je naš doprinos... Da, ovo je naš doprinos afirmaciji prava na pravdu i vašeg posla. I nadam se da će se Srbija menjati u onom...